Nas čeka jedna dosta zahtevna utakmica, jer ma koliko da Podgorica u zadnje dve utakmice nije zabeležila dobre rezultate, to ne menja naše mišljenje o njima i kao ekipi i opšte u njihovom učinku u ovom delu prvenstva. Bili su najprijatnije iznenađenje za mnoge, ali ako je neko pratio Podgoricu u prethodnoj sezoni, mogo je da vidi da je to ekipa koja je imala kontinuitet i igara i rezultate, i sigurno da je ostalo prvenstvo da se igra do kraja, da bi bili do zadnje kola u borbi možda i za Evropu. Naše ambicije ostaju nepromenjene na svakoj utakmici. Jednostavno nas interesuje da zabeležimo novu pobedu i da osvojimo nova tri boda i da zadržimo ovo mesto na tabeli u kojem smo sad, ali sigurno da to neće biti lako i da će i Podgorica pokušati svakako da se posle ove serije od dva negativna rezultata vrati ponovo na pravi kolosek i moramo biti maksimalno koncentrisani, disciplinovani i strpljivi da postignemo rezultat, jer videli ste da oni imaju u svojim redovima u dosadašnjem delu prvenstva gotovo svaku utakmicu Kordića, koji je u jednoj strašnoj formi, prvi je strelac lige, ali isto tako imaju u svojim redovima još dosta kvalitetnih igrača koji mogu da naprave problem ako se ne shvate maksimalno ozbiljno. Zbog toga ja mislim da moji igrači mogu, to su pokazali u dosadašnjem delu prvenstva i nadam se da će sutra imati motiva da nastave u jednu dobru seriju i zabeleženu pobedu.